Pred vama je novo izdanje emisije Venčanje od A do Da, što znači da smo vam spremili novu dozu ljubavnih i bračnih avantura. Ovoga puta sa potpisem našeg poznatog glumca Miljana Prljete. Zapravo, od Miljana ćemo čuti kako je zahvaljujući braku moguće postati bolji i srećniji čovek, a u slučaju njegove supruge i kreativniji, jer je upravo zahvaljujući organizaciji Venčanja Ljubica uspela da ispolji svoju kreativnost i započne novo poglavlje u životu. Dobrodošli, počinjemo! U nastavku emisije Miljan nam otkriva zbog čega je umesto na Nijagarinim vodopadima ili u Australiji partnerku naposledku verio u Beogradu, koja su ga pitanja mučila u susret svadbenoj proslavi i kako je uspeo da na dan venčanja promaši put do crkve. Saznajemo kako i gde možete usavršiti svoje umeće uređenje interijera, ali i šta nam omogućava revolucionarni tretman fotopodmlađivanja. Šarmantni glumac čvrsto veruje da ga je ruka sudbine spojila sa Ljubicom. Njihov prvi susret sasvim slučajno odigrao se u jednom beogradskom lokalu i zaista jeste bio sudbinski. To je bila jedna situacija, ja sam posljedne predstave uveče pozvao jednog mog dobrog drugara koji je bio na nekoj, ne znam, žurci i izašli smo negde već, pa to je već bilo blizu ponoći, recimo oko 11:30-12 noću i prošetali, otišli smo u Cetinjsku, u jedan kafić. Bilo je prepuno, nismo znali gde ćemo da sednemo i kako smo onako gledali, švenkovali da li ima neki prazan sto, tako sam ja ugledao jedan sto sa dve devojke, jedna od tih devojaka je sadašnja moja supruga. I kao, uf, rekao, kako lepa devojka i u tom trenutku ustaju neki momci sto pored i odlaze i mi smo tu seli i tako je krenulo spontano, neke šale smo prosipali nas dvojica, oni su se malo nasmejale. Spontano je bilo, lepo je veče to bilo, stvarno mi smo se onako upoznali, šalili se. Posle kad se već zatvorio taj kafić, otišli smo, hteli smo negde da idemo dalje. Pa smo na kraju došli do neke polu kao, tako polu neke intimne žurke, druženje gde smo igrali neke igrice, asocijacije i tako. Bilo je jedno vrlo zanimljivo onako veče. I sutradan smo mi njih pozvali na neki jutarnji doručak, međutim, drugar moj i ja, međutim, Ljubica sa svojim drugaricama je baš to jutro, što se ispostavilo kasnije kao tačno, ja to nisam verovao u početku, otišla je na more. I posle toga, mi smo se dobro razmenili tako telefonima, ali posle toga, posle povratka sa mora, ja nisam to nešto forsirao, ali sam tražio neki znak ili već kako da ne budem na Valentan, jer pretpostavljam da onda ne bih prošao, jel, u toj priči. E, posle toga, malo po malo, ja sam imao neke premijere, već početkom sezone septembarske, jel. Pozvao sam je na premijeru jednu, potrebilo mi se da sam imao maltene jednu za drugom premijeru u nekih 7 dana. I meni je bilo mnogo drago kad je prihvatila da dođe na premijeru. I to je bilo tako jedno upoznavanje od nekih par meseci i druženje. E, kad smo ušli već, kad se desio taj prvi poljubac i kad smo ušli u vezu, to je nekako toliko se razbuktalo brzo da smo mi vrlo brzo počeli spontano da sve više i više provodimo vremena zajedno i na kraju i da živimo zajedno i onda su krenuli nekako i ti planovi. Bilo je veritbe, a to je priča posebna za sebe. To je, pa u tom periodu, već posle nekog vremena, recimo, mi smo živjeli zajedno i sad ja sam već odlučio da verim moju tadašnju devojku, ali kao kako sad, šta, kako to, mora to da bude nešto lepo, mora to da bude nešto drugačije. I u tom periodu ja sam radio jednu predstavu, producirao i režirao i igrao u toj predstavi, predstava Art, sa kojom sam dosta putovao po svetu. I mi smo tad već bili u ozbiljnoj vezi. I ja sam organizovao neka gostovanja te predstave u Americi, u Kanadi, u Australiji. I organizovao se tako da i Ljubica ide sa mnom na ta putovanja. Jer mi je trebala zaista i tehnička neka pomoć vezana za predstavu, a i da je vodim kao svoju devojku. I tamo ću da je verim. Prvo u Americi,
Međutim, nisam uspio nešto da kupim prsten na vreme, pa onda smo direktno išli u Kanadu, pa sam ja teo upravo kao Nijagarini vodopad i pa tamo, pa... Ali onda se desilo, ne znam kako mi sam to pričao, onda se desilo tamo kad smo došli, da tamo 200 ljudi stoji u redu da vere svoje devojke i rekao, ne mogu to sad, nema, ništa, nema ni tu prstenja, pa rekao, nema veze, kad se vratimo pa u Australiju, kad budemo išli, pa ću ja da kupim prsten i onda ću u Australiji lepo da verim. Međutim, Ljubica nije mogla da ide u Australiju zbog nekih svojih poslovnih obaveza i to je sve tako bilo. Umeđu vremenu, taj prsten, kad sam ja odšao u Australiju, ostao je kod nas u stanu, pošto smo već živjeli zajedno. Ja sam to sakrio nešto da, otprilike gde neće Ljubica da čačka. A onda u Australiji jedno jutro, ono, to je razlika tamo, jutro ovde noć, jedno jutro me budi Ljubica ili noć, ne znam, i zove me, kaže, e, kao Ljubav, ja sam iskoristila priliku sada dok ti nisi tu da ja renoviram, da to sredim malo stan. Rekao, ne diraj ništa, molim te, naći će nešto gde, naći će prsten, međutim nije ga našla, srećom. I onda kad smo se vratili, onda za novu godinu sam iskoristio tu priliku i verio. Za novogodišnju noć, u ponoć. I to je bila varijanta, nekako bila popodnevna žurka onako kao negde sa društvom, a onda smo oko 10 uveče, pola 11 otišli kući i mi imamo neku, kao neku kutiju uspomena, otprilike to Ljubica moja više forsira, gde se nalaze tako neke sitničice. I u ponoć kao, e, hajde da pogledamo te kao, da vidimo sad šta je iza nas, nemam pojma, i kao gleda i ja se setim da ubacim, kad je već bila pri kraju, da ubacim kutiju sa prstenom u tu kutiju. I sad Ljubica gleda sve to tako, znaš, idu joj suzice, radosnice, sve ovo gleda, ovo nam je odavde, ovo nam je ovo, ovo nam je ono. I to je to, ja kažem, ja ubacim sad onu kutiju, ja kažem, pa ili ima još nešto, kažem, nema više, gotovo, i zatvori mi kutiju, i zatvori mi u propasti mi potpuno plan. Pa kao, kako, nema, aj pogledaj opet, ja insistiram, ma nema ništa, i nosi ona krenula kod, ja krenula, stani, tako da sam ono, znaš, od svih ono, Nijagarinih vodopada, Australije, Amerike, do nove godine na kraju, i do toga da je ono zatvorila kutiju, ali na kraju je bilo, kad je ugledala onda, ono, znaš, već reakcije, suze i tako. Početak zajedničkog života uglavnom protiče u znaku opremanja doma po ukusu para. Ovaj zadatak najčešće pripada ženama, koje posebno uživaju u osmišljavanju i aranžiranju životnog prostora i bračnog kutka. Pa, drage dame, ako vas ova oblast zanima i želite da se usavršite u njoj, koristit će vam informacija da u našoj zemlji postoje sjajne radionice za uređenje enterijera koje vam predstavljamo ovog puta. Ukoliko maštate o tome da imate dom kao sa fotografija kojima se divite, iDeko škola enterijera i dekoracije je pravo mesto za vas. Na brojnim radionicama Mara i Lucija vas vode kroz ceo proces uređenja doma, upoznaju vas sa osnovnim principima dekoracije i uče kako da kreirate divan dom sa budžetom koji ste unapred isplanirali. Pošto je enterijer nešto što je vezano kako za estetiku, tako i za praktičnu neku stranu, i često se dešava da krećemo od neke isključivo praktične komponente, kao to zašto imam novca, šta mogu da nađem kod nas, šta već imam u kući itd. A mi uvek volimo da vratimo stvari jedan korak unazad i da pričamo sa ženama šta je to što njih inspiriše i šta je to što se njima stvarno sviđa. Mi smo školu iDeko počeli pre godinu dana sa idejom da se bavljanje enterijerom ne bude neka elitizowana stvar, već da se ženama koje se interesuju za to i samim tim što se interesuju, one vrlo često imaju i dosta talenta za to, ponudi neko znanje, neko malo poliranje koje bi im omogućilo da se same bave svojim prostorom, enterijerom i tako dalje. Ono čega smo mi krenuli su online kursevi i to je super stvar jer može da se vrlo je lako za organizaciju. Imali smo dosta mladih mama sa bebama koje prosto ne mogu da dolaze na radionice, njima su super online kursevi. Imali smo žene iz cele Srbije i ono što mene raduje u stvari iz regiona sa teritorije bivše Jugoslavije. Nisu vremenski nikako ograničeni, to su sadržaji koji mogu da se skinu i čitaju kad god nekome odgovara, da se zadaci rade kad god nekome odgovara. Mi smo tu za sva pitanja i odgovore.
Sa online kurseva ove kreativne dame koje stoje iza iDeco škole prešle su i na radionice i to u njihovom studiju u Kursulinoj ulici broj 19, gde se uz kafu i kolače druže sa svima koji žele da prošire svoja znanja iz oblasti uređenja enterijera. To je druženje do 8 žena gde se uči o enterijeru, rade ti neki mood boardovi, ćaska se na temu enterijera i tako mislim da se ponese neko znanje, reše se neke dileme i provede se neko lepo vreme. Upravo ovih dana počinje i kurs novogodišnja dekoracija, čiji će učesnici moći da nauče kako da svečano urede svoj dom ili neki drugi radni prostor za Novu godinu i Božić kreativno i u skladu sa trendovima. To je isto jedna lepa prilika da se ima uvid u trendove, u dekorisanju ne samo jelke, što je kod nas često shvatanje, nego celog doma. I vrlo je praktično, znači sve o čemu učimo može da se nabavi ovde, može da se sprovede i osim neke male nabavke i kombinovanja onoga što već imamo, zahteva neko naše ulaganje vremena, što je opet jedna lepa stvar da se pozabavimo svojim enterijerom pred praznik. Sve informacije o radionicama i online kursevima možete pronaći na sajtu www.ideco.rs. Šarmantni glumac i njegova izabranica jedno drugom najpre su se zavetovali u crkvi, a svadbena proslava u restoranu započela je uz pesmu Apsolutno tvoj. Tradicionalno venčanje, organizovano u modernom duhu, par je brižljivo planirao puni godinu dana, a tog dana ugostili su oko 200 zvanica. Znaš šta, iskreno, ja nisam do tada bio uopšte, ja sam retko i odlazio na svadbe, iskreno. Nisam taj nešto tip koji sad ide nešto pa po svadbama, pa tako to, pa... Međutim, desilo mi se kad sam ušao u vezu sa Ljubicom, stvarno počeo sam da menjam malo mišljenje. Onda smo u nekom, jednom prilikom išli na jednu svadbu zajedno, kod jednog mog rođaka, zajedno smo išli i tad mi se nekako pojavila stvarno želja da ako, kad dođe taj trenutak venčanja, da napravimo i svadbu. Mi smo imali venčanje u Akaciji gore na starom Kragujevačkom putu na Avali. I to je jedan božanstveni jedan deo, savio staklu i mi smo otišli gore na razgovor. Jel? I sad tamo je taj menadžer koji ti uvek sve kao može sve, šta ga god pitaš, naravno, klasika, sve može. I sad ja ovako stojim ispred, znaš, sve je tako neka šuma, sve nešto božanstveno. Slušam Ljubicu koja tako ima neka pitanja, potpuno ženska, pa jedno pa drugo, ovaj sve može, može. Izašli smo napolje, a ja u tom trenutku sam zapalio cigaru, znaš, sad kao vidim ono izgoreće mi ona cigara gde da bacim. Kao, imaš ti neka pitanja? Kažem, imam pitanja. Će biti neke kante za đubre ovde da može da se ugasi cigara? naravno, evo. Rekao da, aha. A rekao, imam još pitanja. Ljubica me gleda u tom trenutku kao da nisam normalan. Kažem, imam još pitanja. Kao, koje? Kažem, šta ćemo s komarcima? Kao, molim? Pa šta ćemo sa komarcima ovde? Nama je svadba u tom trenutku bila zakazana za 10. junija. Kao, će biti komarac. A rešit ćemo i komarce, rešit ćemo sve. Tako da je bilo, recimo, to su bila neka moja muška, pitao još tako neke tehničke stvari, PP aparati. Ja sam pitao da li u slučaju požara, čovjek me gleda kakav požar, tako, da li ima PP aparata, molim te ovdje. Tako da je ispalo onako, ja sam imao te neke muške, spaku, neke sumanute, iz ženske perspektive potpuno sumanuta pitanja i zahte. Ja imam jednu ono kao, nije teorija, ali jednu šalu, recimo da danas od brakova, u brakovima često najduže traje organizacija braka. Jer treba po godinu i po dana unapred zakazati prostor, pa bend, pa ovo, pa ono, pa razne stvari. Mi smo stvarno ono krenuli na vreme, godinu dana, možda i više da organizujemo. I što se tiče benda, izabrali smo, bilo je to nekih užih izbora, izabrali smo Euterpu bend. I stvarno su fantastični, onako fenomenalni su. Međutim, pošto oni imaju jedan određeni program koji traje koliko traje, mi smo negde insistirali da bude i još jedan bend uz to, tako da je bio jedan onako kvartet tamburaški uz njih koji su svirali jedno 3-4 sata, onda je Euterpa. I imali smo jedan trio koji su svirali onako klasičnu muziku prilikom okupljanja, jer je ceo koncept u Akaciji da gosti dolaze napolju, da se okupljaju napolju u toj šumici. Tu je bilo i venčanje i dok je bio taj svečani deo venčanja, svirao je taj trio
koji stvarno onako da neku onako dobru nit cijeloj toj priči. Moja dobra prijateljica Bojana Stamenov je preuzela mikrofon od Euterpe u nekom trenutku i poklonila nam nekih, boga mi, desetak pesama vrhunskih kao svadbeni poklon, što je meni bilo ono, božanstveno. I tu je sad bilo, ono, bilo je dešavanje moje kolege, sećam se, ne znam, Okanović, Oki je preuzeo mikrofon od tih tamburaša pa je pevao, napravio neku sjajnu atmosferu. Ali najvažnije je u principu da su ljudi bili ono zagrejani, da igraju, da džuskaju, da pevaju i to je to. Najveći peh je bio sa mnom, znači, jer mi smo imali crkveno venčanje, isto na Avali, u jednom božanstvenom malom manastiru na Trešnji. I jedan ženski manastir. I on je jako blizu, u principu na par kilometara od Akacije gde smo imali proslavu. Sad trebalo je naravno da odemo prvo tamo pa da se vratimo. I malo ljudi zna, pošto je novi taj manastir, malo ljudi zna kao gde je. Ja kažem, naravno, ja sam bio tamo, tu hoćemo da se venčamo, jel? Idemo, pratite nas, koja je bilo u koloni, ne znam, nije to nešto mnogo bilo, bilo je ono najuži krug ljudi, ali recimo bilo je desetak, petnaest automobila. I ja idem prva, naravno, u koloni i idemo, a sve je ono u minut organizovano. I idemo i sad kao idemo u kolima, mi krećemo. I zvoni meni telefon, neko me zove, ne znam, iz kolone kao, pa jesi siguran kao, jer znaš da je, kažem, a ništa, ne brinite, idemo, samo me pratite, ide kolona. Mi smo sve to prošli i ušli u ralju, znači koja je jedno 25 km od tog mesta još. I ja u tom trenutku kad sam video tabla ralja, shvatam da sam ja u stvari sve promašio, da me čekaju tamo ti popovi, da me čeka ovamo venčanje kompletno, da je sve u haosu. I rekao, vraćaj se, čekaju kumovi koji su već našli tamo, čekaju sveštenici. Mislim, i onda smo vratili se, ali to je recimo ono, to je bio onako meni najznačajniji, najudarniji moment, onako, znaš, rekao, da li je suđeno, da li ćemo doći do manastira ili nećemo. Dobro, sve je bilo na kraju kako treba. Usred značajnim prilikama kao što je venčanje, sve više pažnje svom izgledu poklanjaju i muškarci. U prilog tome govori podatak da muškarac 21. veka znatno češće posećuje svog frizera nego što je to bilo ranije, a oni najpedantniji to čine jednom nedeljno. Osim toga, pripadnici jačeg pola koji dolaze u studio Lepote Wizard i tekako prate aktuelne svetske trendove. Ako se setimo 90-ih, setit ćemo se kratkih frizura koje se tada nosile, koje su bile u trendu i koje se polako vraćaju. Frizura 2018-2019. Godine, koja je u trendu, koja ubedljivo dominira, jeste fade. Šiša se jako kratko sa strane. Sa strane je izbrijano, gore je kosa duža ili duga u zavisnosti od konture lica. Sa frizurom uz malo truda možemo da promenimo izgled osobe, možemo da istaknemo njenu lepotu i da sakrijemo neke nedostatke. Tako da ne bi trebalo da se plašite bilo kakve promene, jednostavno treba se posavetovati sa stručnjakom i poverovati njegovo mišljenje. Ako ste mislili da je nega kosa rezervisana samo za dame, i tu se situacija promenila. Pa vas tako, dragi muškarci, u studiju Lepote Wizard očekuju ne samo vrsni berberi, već i izuzetno kvalitetni preparati za kosu. Ako ste u trendu i u potrazi za dobrim muškim frizurama, onda ste na pravom mestu. Što se tiče nege frizure, ne bi trebalo da predstavlja problem vašeg stila, zato što radimo sa Paul Mitchell preparatima. Imamo dosta krema, voskova, gelova. To je to, sve na jednom mjestu. Salon Venčanica Dar. U samom centru grada naše ljubazno osoblje pomoći će vam da ostvarite vaše snove. Očekuju vas venčanice ekskluzivnih italijanskih brendova Demetrios, Cosmobella i Alessandro Angelozzi, kao i dizajnerske venčanice skrojene po vašem ukusu i želji. Dobrodošli na mesto gde čarolija počinje. Salon Venčanica Dar.
buntovnica kojoj se ne može odoleti. Dakle, drage moje devojčice, nije uopšte važno imate li 14, 17, 20 ili 56 godina. Beleške jedne Ane, Momo Kapor. Laguna, 20 godina sa vama. Novi dozini modeli, premium Kikinda i premium Klasik. Klizno letvanje. 12,5 u kvadratu. Najzlat su moji. Majster živo! Kod mene je original. Alo čoveče, pusti mi crep. To sam ja, živa. Majster živa, tvoj živa. Hajde, pusti me da završim danas. Toza Marković. Home Decor. Uređenje doma može biti jednostavnije nego što mislite, ukoliko za to imate pravog partnera. Zavese i draperije, garnišne, tapete, mehanizmi za zaštitu od sunca, kao i tekstil, naš su posao, a vaša karta za lepotu i funkcionalnost prostora. Od ideje do udobnog i dekorisanog doma. Vaš Home Decor. Godinama naša koža postaje delikatnija i osjetljivija usled gubitka elastičnosti i pada koncentracije kolagena, što uzrokuje pojavu bora, suvoću i gubitak elastičnosti, pojavu fleka kao i gubitak sjaja. Upravo Novelo fotopodmlađivanje je siguran, neinvazivan tretman koji leči kožu na potpuno prirodan način, ne uključujući nikakva hemijska sredstva. Fotopomlađivanje jeste primjena svetlosti visokog intenziteta i određene talasne dužine na kožu koja zagreva kolagene elastična vlakna i stimuliše ćelije na deobu. Tako na taj način, na potpuni prirodan način, u stvari aktiviramo našu kožu, odnosno kapacitet naše kože da se regeneriše, povećava svoj tonus i čvrstinu. Potpuno je neinvazivna, nema nikakvih nus pojava nakon samog tretmana, nema nikakvih, da kažemo, bockanja, peckanja, niti bilo čega. Ima jedan blag efekat zagrevanja kože i to je sve. Nakon toga osoba može da se, kako da kažem, ode u grad, da izađe odavde bez ikakvih crvenila ili bilo kojih otoka, hematoma ili čega već. Fotopodmlađivanjem se mogu tretirati lice, vrat, dekolte, šake. Nezavisno koju zonu tretirate, cena je 30 eura, a Novelo fotopomlađivanje namenjeno je kako ženama, tako i muškarcima. Tretman se sastoji pre svega u jednom početnom tretmanu koji može takođe i kao odvojeni tretman da se radi. To je ultrazvučno i primjenom takođe galvanske struje, čišćenje lica, gde se otvaraju pore, uklanjuju se te površinske nečistoće. Takođe jedan apsolutno neinvazivan tretman koji poboljšava cirkulaciju u koži, koji otvara te pore, čisti te površinske nečistoće. Na njega se nadovezuje taj gel, odnosno nanošenje tog gela preko koga ide, pušta se svetlosni snop iz određene sonde, određenih svetlosnih dužina i određenih karakteristika tog svetla. Tretman se ponavlja 6 puta na 3 nedelje, znači to je smatramo za jedan pun efekat, s tim što se efekat vidi i već posle prvog tretmana, tako da nekada osobe se i ne podvrgnu, da kažemo, svih 6 tretmana, nekada već i posle drugog, trećeg, prvog tretmana budu zadovoljne. Ne radi se u toku letnjih meseci, obzirom da ne možemo da garantujemo da osoba tokom cijelog dana neće biti izložena nimalo suncu, jer je prosto lice regija koja je izložena čim izađete napolje da prošete, i tako da se leti ne radi, radi se u zimskom periodu. Umesto opšte poznate i ne tako jeftine i svima dostupne laserske epilacije, nešto novo i za naše prilike i revolucionarno je fotoepilacija španskog brenda Novelo, broj 1 u domenu beauty kategorije. Radimo još pored, znači, ovih tretmana lica, radimo i fotoepilaciju o kojoj smo također već pričali. U pitanju je jedno bezbolno uklanjanje dlačica bez nekih kontraindikacija po vrlo pristupačnim cenama. Za jedan kratak vremenski period može da se radi i na osunčanoj koži, na preplanuloj, čak i ljudi koji su došli pre 2 dana sa mora, tako da se taj tretman, za razliku od fotopomlađivanja, radi cijele godine. Novelo je inače jedna od najbrže rastućih franšiza na svetu. U regionu je zastupljena u Sloveniji, Hrvatskoj, Bugarskoj, Crnoj Gori i Rumuniji. Specifično je to da je investicija u ovaj biznis isplativa u mestima sa preko 40.000 stanovnika i to već u periodu od 6 do 18 meseci. Zainteresovani za franšizu dobijaju kompletan transfer znanja i tehnologije, obuku vlasnika franšize i osoblje za rad po Novelo protokolima, kao i kompletnu aparaturu. Uz to dobijaju i namještaj za opremanje centra, kako kabine, tako i čekaonice, kozmetičke preparate, kao i kompletan propagandni materijal, podršku u marketingu, ali i poslovanju.
su i pre venčanja živeli zajedno, Miljan je svoju dragu video u venčanici pre ostalih. To nikako ne znači da je onaj wow efekat izostao. Naprotiv, još jedna zanimljivost bila je ta što je Ljubica sama skrojila i sašila svoju venčanicu u kojoj je izgovorila sudbonosno da. Odelo smo šili, svakako ne Ljubica, a što se tiče venčanice, pa Ljubica je, pošto ima dara, ima talenta i zaista ima viziju kako sve to treba da izgleda, ona je iskreirala svoju venčanicu. Nisam siguran da li je to prva venčanica koju je iskreirala ili je pre toga nekome, mislim da je to prva venčanica koju je iskreirala baš za sebe. Pa posle toga je svakako i dan danas kreira i šiju se te razne venčanice i tako. I ne samo to, i haljinu za posle i posle venčanja. Poklon meni je stvarno najveći poklon bio što su ljudi došli, one koje sam pozvao i da su se lepo proveli, to mi je nekako najveći poklon. Ono što smo mi, recimo, što mi je drago, što smo mi poklanjali ljudima, to su bile čuvarkuće male. To je ono, recimo, što je ostalo ljudima koji su me posle zvali Ljubicu, pa su govorili kako su im se te čuvarkuće sada zapatile u kući i eto stoji uspomena. To su bile male saksice sa čuvarkućama sa određenim porukama. I to su ljudi umjesto onih bedževa ili onog cveća dobijali praktično. Meni drag poklon, iskreno je jedan poklon od mojih kućnih prijatelja, odnosno prijatelja, već tradicionalno prijatelja od mojih roditelja, pa i mojih prijatelja iz Slovačke koji su došli specijalno zbog naše svadbe, koji su poklonili to je od nekog materijala koje se jede, da li je to nešto kao neki materijal kao od medenjaci ono kao što se prave, kao neka kutija sa poklopcem koja je ukrašena potpuno u duhu našeg venčanja, to su ispisani neki naša imena i tako dalje, i kad se otvori unutra se nalaze gomila ručno rađenih medenjaka baš za jestivih, baš za svadbu, i svaki je upakovan posebno i svaki je ručno rađen, i to je neka specijalna, stara, tradicionalna metoda pravljenja toga iz neke baš autentične, također stare radionice u Bratislavi, i oni su se potrudili, između ostalog to su doneli, i posle toga, eto baš, to mi je onako baš drag poklon, i imamo jednu fotografiju koju smo poslali u Bratislavu, i onda su nas zamolili, pitali da li može to da se objavi na tom njihovom sajtu. To mi je onako nešto bilo zanimljivo. Inače, ono, svaki poklon koji se dobije ostaje negde ono, kao draga uspomen. Što se tiče mene, lično, s jedne strane, ništa se nije promenilo. U najpozitivnijem smislu se ništa nije promenilo. Dolazi, naravno, iz dana u dan dolaze nove obaveze, zajednički život, mi smo živjeli neko vrijeme pre, živimo sada zajedno, zajedno uživamo, zajedno rešavamo probleme. Suština je ako čovjek želi da deli, i suština je ako čovjek želi da ne da se menja, da menja svoj karakter, svoj suštinu. To, ako neko hoće nekome da promeni suštinu, to bolje da ne ulazi u brak i neće uspjeti. Ali ako svjesno želi da posmatra svog partnera i da mu da zaista čini da se sebe plemenitim, samim tim će oplemeniti i njega, i da posmatra, ako tu ima zajedničke želje da se pomažu ljudi, da se guraju zajednički, da uživaju, ne mora u zajedničkim stvarima, ali ako ti uživaš u jednim, ja uživam u drugim, pa ja ću tebi učiniti da ti uživaš još više u tim, i ti učini meni. Znači, to je jedno posmatranje, jedno uživanje, i to je to. Nema i da su ljudi spremni prosto na ceo život, na jednu vrstu tolerancije, razgovora, i to je to.
Potpuno sam sigurna da ste uživali u našoj današnjoj ljubavnoj priči. Ako ste bilo šta propustili, svakako posetite naš YouTube kanal Venčanje od A do Da, na kome vas očekuju i sve dosadašnje emisije. Na samom kraju se zahvaljujem studiju Lepote Wizard za frizuru i šminku, a posebno Bojani Dereti, kao i hotelu Heritage. Vidimo se za 7 dana. Prijatno!